smo navikli da ih vidimo u punom sastavu, Sanju Vučić ovog puta zatekli smo samu, a ona je bila voljna da nam objasni koji je pravilan izgovor kada je u pitanju naziv njihove grupe. Uraganke su naravno, mislim, uglavnom se piše, kada piše uraganke, neko bi pročitao uraganke u zavisnosti iz kog je područja, ali s obzirom da smo, mi se malo šalimo među sobom, a iz mog, ja iz svog područja kažem uraganke, pa smo uraganke. Svoj privatan život trudi se da drži daleko od očiju javnosti. Ali u posljednje vrijeme povezivali su je sa različitim muškarcima, što kaže da je puno i ne smeta. Pa ne mogu da kažem da mi smeta, prosto deo posla je da, a sad vam kažem, nije s jednim pa s drugim, samo su me s jednim povezivali u posljednje vrijeme. Doduši, upravo sa Italijanom su me povezivali, neću da radim tvoj posao, izvini. Ali ne smeta mi zato što to je prosto sastavni deo ovog posla i moje da ja to demantujem ili potvrdim na kraju dana ili da zadržim za sebe, tako da ne smeta. Sve dok, što se kaže, samo nek stavi lepu sliku. Kažu da se muškarci često plaše uspešnih žena, a Sanja priznaje da je uživo često i na prilaz. Pa uglavnom preko društvenih mreža. Uživo baš retko. Mislim, ani ne smeta mi, ali to što je preko društvenih mreža, naravno ne mogu ni previše ozbiljno da shvatim, tako da toga nema ništa. Na pitanje za kakve muškarce je magnet, pevačica odgovara. Magnet za ludake, žalite. Pa ne znam. Nekako kad sam bila mlađa, bila sam, zavisno ti kako se društvu krećeš. Više je to bilo malo alternativnije društvo, pa sam naravno metalce više privlačila i to, a sad ovaj komercijal. Šalim se, ne znam. Kako tebe privlači? Pa ja volim dobre momke. Fine, kulturne, lepo vaspitane, ne volim ono badže, bad boys i to mi nije ni malo zanimljivo. Ja volim stvarno fine, uljudne, tihe, povučene. Baš ono što ja nisam. A recimo, dosta tvojih koleginica kaže da nikada ne bi bilo u vezi i braku sa nekim ko se bavi javnim poslom. Da li je to slučaj kod tebe? Pa nekako ne razmišljam ošto u tom smeru. Ja niti gledam ljude kroz tu prizmu čime se bave konkretno. Ja volim da neko može da razume to što ja radim i da može da bude u mojoj koži na kraju dana, ako je to kolega ili muzičar ili pevač ili neko iz javnog života, da zna jednostavno kako je biti ono pod reflektorima, da je mnogo vruće. Tako da stvarno ne pravim neku razliku. Bila bih, sve zavisnosti kakav je neko kao čovjek. Za kraj, zanimalo nas je i da li se za nešto do sada kaje što nije uradila. Ponekad mi je žao što nisam upisala muzičku akademiju, ali to je stvarno baš nekada jer ja sam, mislim, bavim se muzikom, ali prosto možda mi fali taj neki moment gdje sam stvarno to toliko priželjkivala i toliko mi je bio to jedan veliki san da mi to se nije ispunilo, ali da sam možda bila upornija, možda bih uspjela, ali jednostavno mi nije to bio prioritet, ali to je možda nešto za čim žalim.